Ovde smo danas ispred agencije HR i Privredne komore Beograd. Na naše veliko zadovoljstvo imamo prilike da držimo trening na temu delegiranje. Ova tema se smatra jednom od ključnih tema u rukovođenju ljudima. Naime, svaki poslodavac, svaki menadžer ima za cilj da svoje ljude angažuje u nekoj punoj meri, da ti ljudi budu produktivni, da rade prave stvari u pravo vreme. Za to je definitivno najbitnija veština pravo delegiranje. Pored toga, ovaj trening negde obuhvata i kombinovanje razvoja ljudi, motivacije sa pomenutim delegiranjem, što znači da ukoliko hoćemo da imamo čoveka koji uspešno, samostalno obavlja neku aktivnost, on zapravo mora da bude osposobljen za to i da bude negde posvećen, voljan da to obavi. Ono što bih mogla da kažem o našoj saradnji HR-a i Privredne komore, to je da je ona upravo okrenuta razvoju menadžera, razvoju rukovodilaca i u nekoj prošlosti smo se bavili recimo temama tipa strateško planiranje. Ispred nas je takođe trening komunikacija sa zaposlenima i tako dalje, već postoji dosta toga u planu. Ono što bih mogla da takođe napomenem o samoj agenciji HR, to je da je to agencija koja je negde specijalizovana za razvoj ljudi, kroz treninge, kroz coachinge, kako individualne, tako i timske, kroz razne assessmente, team buildinge i slično. Više stotina kompanija, ljudi, pojedinaca i timova je prošlo kroz razne usluge HR-a i zapravo njihov uspeh je i naš uspeh.